Šta je bilo? Au! Ajde plićemo. Sad me traži onda bolje. Aha. Au! Ko je to? Evo, to si ti, Marija. Ko je to? Ajde meni pričaj malo. Agu! Agu! I sad se neće plicat. Sad neće splicat. Pa tata je upalio kameru. Sad neće splicat. Ha? Malo prije ga nisi mogao zaustaviti. Kaj misliš? Agu! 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 Oh! Oh! Huh? Oh! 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 Staj, ljubavice. Šta si se sad ušutio? Ajde plice tati nešto. Pa dosta sam pričao. Plice tati nešto. Oh. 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 Šta se ljudiš? Oh. Agu. Da mi je rekao nešto u stilu daj me pusti više na miru s tim pričanjem. Lijepa ljubav moja. Ne smije mu se rugat, to ne voli. Da, ne voli kad mu se rugaš. Skuži kad se rugaš. Lijepo moje sunče. Dobro, ovo je sad neko plakanje. Ili živčanje. Ali nije još nikad tako plako. Šta je to sad? Gdje je tata? Gdje je tata? Pavle? Pavle? Ljubavi. Sjero. Nećemo se